Više, se pravi više. Fontana ovoliko velike, sve skreće vodu ovamo. Metar i pol do moje visine, gde je ona kopa. Ne znam ko je sad stavio to, nije bilo ništa. Jel ulazilo u... Pa evo sad ćete da pogledate. Pa preko Đakova išla voda. Znam ste koja bujica. Pa evo jutro, je... koliko je bilo bujica tu? Pa to vam kažem, preko Đakova. Ja sam to namestio prošli put. Dođite da vidite u podrumu. Ograđen. Voda? Voda. Sve od jutros? Pa kako ne? Pa mi smo oprali to prošli put. Sve. A, bobak. Pa ne može kanalizacija, tu ima dva slivnika, jedan ovde, jedan u garaži. Je neće mogu... da primi, a? Pa ne mogu da primi. Ne može da primi vodu. Evo, ja sam počeo da... Sređem. Evo, dođite da vidite dok sve je bila voda. To ćete da vidite, evo. Ili ima 30 samke. Dotle bila voda? Pa evo, ja sam ovde opravo crevo. Tamo. Evo je, ovde se vidi. Pokažem vam. Vidite. Pa znači svaka jača kiša... Kad bude probalo oblak, ovo je treći. Problem veliki.